Još jedna zanimljiva deonica ovog puta, kao što vidite na moje leve strane se uočava još jedna staza. Ali ja nastavljam ovom stazom, rekoh na početku da neću odustati dok ne saznam njen početak. Kada dođete na ovako jednu poluraskrsnicu, postavlja se pitanje levo ili desno. Jedna i druga staza negde vodi. Ja sam ovog trenutka u nedoumici gde krenu. No, obzirom da uočavam sunčeve zrake na ovoj stazi i uspon, krenut ću ovom stazom, a nekom drugom prilikom ono drugom. Mala pauza i idem da vidim šta se ovde krije.